Ajde. Ajde. Sam. Polako. Samo polako. Ajde, ajde. Ajde, ti se penji. Polako. Polako. Tako. Polako. Drži se, dobro, drži se. Tako. Tako, ajde sad tu. Tako, ajde, ajde. Tako, polako, polako. Drži se, drži se. Sad tu, bravo. Bravo, bravo, ajde. Sad tu gore, tako, drži se, drži se, drži se. Tako, gore. Bravo. Ajde. Ajde, idemo sad dole, ajde. Ajde. Pusti se. Ajde. Filip, ajde. Ajde. Opa, ajde. Pusti. Ajde. Pusti se. Ajde. Opa. Bravo. Tako, super. A, da. Ajde još. Ajde još. Ajde. Ajmo gore, polako. Drži se, dobro. Tako, ajmo, drži se. Drži se. Tako, drži se. Drži se, dobro. Drži se, drži se. Ajde. Tako, drži se, bravo. Gledaj gdje hodaš. Gledaj. Filip. Gledaj, tako, ajde. Ajde. To. Ajmo opet. Ajmo dole. Ajde. Ajde, pusti se dole sad, ajde. Ajde. Super. Eto ga. Ajde. Gogo, ne. Gogo. Ajde, vrati. Eto kombi tamo.